44. stepen severne geografske širine, 20. stepen istočne geografske dužine, 180 metara nadmorske visine, 200.000 duša, milioni sećanja, jedan grad. Devedesete su stigle u starosrpsku prestonicu kao i svuda u bivšoj Jugoslaviji, poput letnje oluje, iznenada, žestoko i bez neke posebne najave o posledicama. Nisu najavile novo zlatno doba i novi milenijum. Bile su vrlo retro, sa starim otrcanim pričama koje su se ispostavile kao opasne, po sve generacije. Tačnije u ovom kvartu ovde je nastala grupa Čovek bez sluha pre nekih 15-ak godina, tačnije 94. godine, kraj leta, početak jeseni. Drugari ovde iz kvarta, iz ovih zgrada, iza mene, tačnije iz ovih par ulaza, smo se skupili, učili da sviramo, družili se i ovde na ovom terenčetu i po okolnim ulazima smo učili da sviramo i nastajale su prve pesme koje smo kasnije i koristili za bend i uopšteno ih i snimali i neke su od tih postali i hitovi, da Kragujevčani znaju za te pesme. Ali eto, te 94. godine, pored mene kao originalnog člana benda koji dan danas tu bendu, znači 15 godina, su bili moji drugari iz naselja, pre svih Aca Marković, Coa, čovek po kome smo dali naziv bendu Čovek bez sluha. Naš drugar koji je u to vreme hteo da svira hteo je da nauči nešto da svira, bilo šta, neki instrument, hteo je da peva, ali mu nije išlo zbog toga što stvarno čovek nije imao sluha. I kad smo otišli ono prvi put u studio da se nešto zezamo, da snijemo i ono kao kako ćemo damo ime bendu, svetili smo se njega i svetili smo se tog njegovog nadimka kao Čovek bez sluha i po tome smo i dali ime bendu. Kasnije je publika to skratila na ČBS i eto, evo sad nas po svim republikama i po celoj zemlji znaju kao, uglavnom kao ČBS. Dosta nas i pitaju kao šta to znači. Ali eto, za one koji ne znaju, to je Čovek bez sluha. Se odigrava, svet je kao poplava, izbacuje najgore što ostaje. Zatvarali, nema nas normalnih 100 godina. Ti i ja, nikada. Učini me, učini paranoičnim, ako misliš da ti verujem. Učini me, učini paranoičnim, ako smeš. Učini me, učini paranoičnim, ako misliš da ti verujem. Sam povod nastanka benda je bio to što smo, eto ono, momci koji su završili srednje škole i došli iz vojske, iz one dosade i iz onog sivila u kome smo se nalazi te 94. i 93. godine i druženja tu po ulazima, smo došli na ideju, pošto su baš te 94. godine na jesen krenule one velike restrikcije struje od po 4 sata, pa 8 ih imaš, pa 4 nemaš. Ja se sad i ne sećam tačno kako je bio tajming, ali znam da smo ono dosta bili bez struje. Uglavnom smo držali akustične gitare i pravili pesme. I u tom trenutku je nastala jedna pesma vezana za te restrikcije struje i onako došli smo na ideju da to možda i usnimimo u studiju tadašnjem ono, Češnjaku, jedinom
alternativnom studiju, pa južno od Beograda sigurno. Tako da, eto, to je bio neki povod i to je sve nekako pokrenulo da kad smo otišli u studio i kad smo snimili tu pesmu, posle toga je bilo, ajde još neke pesme autorske da uradimo i to je tako krenulo. Posle toga su se izdešavale neke stvari, gostovanja na radiju, prve neke svirke, ali sam povod jesu bile te restrikcije struje i jeste to druženje iz te dosade i iz tog sivila tog vremena, jer znamo sve kako je to bilo i ona velika inflacija i sve i ostalo. Prvi single band koji je snimio i najavio prvi album jeste pesma Mrzim ovaj grad. Tako je i nazvan album koji je doneo jako neke neprijatne reakcije zato što album, spot i sve se pojavilo u tom nekom komunističkom vremenu gde nisi mogao da iskažeš sve ono što si hteo. Nego eto, moralo je to doći do nekih ljudi, pa su nas onda izvali. Sećam se, za 1. maj kad smo trebali da sviramo, da su nas neki funkcioneri iz opštine zvali i imali već na svom stolu album sa onim kučetom i ruka ugrižena i pitali nas šta mi to propagiramo po gradu i zašto mi mrzimo naš grad. Na što smo mi ljudima objašnjavali da uopšte to nije naš ta priča, ali vreme u kojem smo odrastali i živjeli u tom trenutku, da je to stvarno bilo sivilo i mrzeli smo i bili smo buntovnici svega toga i hteli smo već tad neke promene da se desi. Znam da su jedne kragujevačke novine, ja mislim da se zovu Lid, u tom nekom periodu kada su izlazile, imali jedan isto neprijatan članak o bendu i pisali su tako nešto, eto, kako mi propagiramo, ne znam ni ja već šta, tih godina. Kasnije smo imali takođe isto na sledećem albumu jedan isto tako sličan problem kada smo snimili pesmu Reci ne za sve ove godine. Tačno je Radomir, naš pevač i tekstopisac, čovek koji je kasnije otišao iz zemlje, rekao da više ne može, znači ono, daj više reci ne svemu tome što se dešavalo, dajte nešto novo. Mi smo snimili jedan spot sa nekim kadrovima skinutih s televizija gde, ne znam, ima svega i svačega i na kojoj god smo televiziji 98. godine odneli taj spot, niko nije hteo to da pusti. Ne, možda što to nije bilo dobro ili kvalitetno, pesma je odlična, pesma je postala i hit, ali jednostavno niko to nije smeo tada da pusti zbog, naravno, režima koji je tada vladao u našoj zemlji. Mladinski rock alternativni festival Kragujevac, 94-95. godina. Grupa Čovjek bez sluha na prvom šrafu je bila posetilac, a na drugom već učesnik. Kako je to bilo lepo vreme za alternativnu scenu, ne samo grada Kragujevca, nego uopšteno za ceo region, za celu Srbiju. Ja se sećam da su bendovi bili iz Vojvodine i sa juga, iz centralne Srbije. Fascinantno je to da je Hala Jezer oba dva puta bila krcata i atmosfera tad je bila stvarno fenomenalna. Još uvek su ljudi tad, ja mislim, odlazili na te velike događaje, na velike manifestacije, a nije im bilo bitno da ono kao headliner bude Van Gogh.